Šta sve primate od socijalnog? Ajde. Primamo socijalno i deci. Koliko primate od socijalnog? Socijalno, to znate vi? Ja ne znam koliko oni uzimaju socijalno. Ne znam koliko bih. Primate i za tebe i za Milana ili to zajedno za porodicu? Zajedno, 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 da. Kevo, koliko primaju? Pa, primaju do 20.000. Tako. Toliko. Za decu, deči dodatak? Deči 6, mislim da je 6. 6.000 za sva tri. Pričajte istinu. Istina. Da. Sve mi istinu, kaži jer ja ću da idem da proverim. Tako je, oni će proveriti. Za decu, valjda, mislim da 6. A za treće dete uzme 1000 i nešto dinara, a trebalo je poviše 2000 trebalo da mu daju. Na što može ona da ne zna? A ova pomoć, ovo što je predsjednik govorio, 10.000 za svakoga, jeste dobili to? Ne, ne, nismo.